Drage žene, ja ne znam da li ste se vi ikad susreli sa helikopter mamama, ali neka im je Bog na pomoći, jer one stvarno nisu normalne. To je čak luđe nego nekad od onih ljudi što su u ludnici. Znači, imao mi je sin jednog takvog prijatelja. Znači, šta god da je se desilo, ko je bio kriv? Moj sin je bio kriv. Kad su se posvađali, kad su se udarili, kad su se, znači u 100 slučajeva, 100 puta je moj bio kriv, njezin, zlatno dijete, nikad ništa nije napravio. I dobro, mislim, ja razumijem. I sad ta žena svaki put kad je bila svađa, joj, oprosti draga, moram ti nešto reći. I onda opet drugi put, joj, oprosti draga, joj, tvoj je napravio ovo, tvoj je pogledao mog sina ovako, tvoj sin je trepnuo lijevo, trebao je desno. Znači, ona je u svemu tražila nekakve greške i moj sin je bio kriv. I sad si ja danas razmišljam, evo, sin je imao baš konflikt sada na igralištu i ja njemu kažem, meni, mama, jel možeš nazvati njegovu mamu? Ili ja njemu velim, sine, slušaj me. Rekao, moraš postaviti granicu. Ako je on bezobrazan, nije ljubazan prema tebi, napada se, dere, vrijeđa, recimo još jednom idem kući. I ako ne nastavi, rekao, dalje, idi kući. Rekao, a kaže on meni, da, ali šta ako me udari? Rekao, ako te udari, vrati mu i rekao, pokupi se, idi kući. I sad on meni vele, kaže, joj, mama, meni moj ego vrišti, kaže, istuci ga, ja znam da bi ga mogao istući. Ali mama, u pravu si, neću, jer to je ono što on hoće. I ljudi, isto ti roditelji, ja kažem, meni nisu jasni ti roditelji šta, recimo, koji non stop, onako ko helikopter, skenira svoje dijete i ne daj Bože da dođe u nekakav konflikt. Da li ste vi svjesni šta radite u mozgu od djeteta? To dijete se nikad neće naučiti izboriti za sebe, jer svaki kamen koji mu se nađe pred putom, eto ti majke koja ga gura na stranu. Ljudi, pustite djecu da se nauče sami izboriti za sebe, jer poslije u daljem životu neće biti uvijek majka ta koja će trčati, skakati i rješavati probleme. I da, sad tam je tema pala na pamet, tu sam situaciju baš sa tojim helikopterom mamom imala prije jedno pola godine, ali pošto je sin sada bio tako na igralištu pa mi je pala ta tema, nadam se da ste i vi isto imuni na takve majke, jer stvarno nisu normalne, to moram još da naglasim. Budite mi dobri, čao!